Postoji jedno mesto na zemlji koje ne postoji na zvaničnim upozorenjima, ali ga se svi plaše. To nije neka planina ni džungla, a čak ni pustinja. To je deo okeana, sasvim običnog na prvi pogled, ali smrtonosnog. Zovu ga Bermudski trougao. U toku ovog videa vodit ću vas kroz najmračnije dubine ovog zagonetnog regiona. Istražit ćemo nestanke koji su promenili tok istorije, teorije koji dele naučnike i svedočenja onih koji tvrde da su prošli kroz nešto što logika ne može objasniti. Priča o Bermudskom trouglu ne počinje sa legendom, već sa činjenicom. 1945. godine 5 američkih bombardera su uzleteli. Svi su bili iskusni piloti, imali su jasnu rutu i idealno vreme. Ali ono što sledi ulazi u sve priručnike misterije. Ono što su rekli na radiju bilo je: kompas mi ne radi, ne znamo gde smo. I zatim tišina. Nema više poruka, nema više radara, a nema ni olupina. Nestali su totalno bez traga. SS Marine Sulphur Queen, 1963. godine, ogroman brod sa 39 ljudi, prevozio je tečni sumpor. Poslednji kontakt je bio potpuno normalan, ali nakon toga tišina. Ni olupine, ni tela, ni signala, samo okean koji ćuti. Star Tiger i Star Tariel, dva britanska aviona, leteli su istom rutom sa vremenskom razmakom od godinu dana. Oba su nestala u istom sektoru. Piloti nisu stigli ni da pošalju poruku. I ono što najviše zbunjuje, nema obrazca. Neki nestaju po vedrom danu, drugi po oluji. Neki su stari brodovi, a neki su moderni avioni. Zajedničko im je samo jedno: nestanak bez objašnjenja. Iako zvuči kao legenda, Bermudski trougao je predmet ozbiljnog naučnog interesovanja. Gasni mehuri metana, otkriveni ispod morskog dna, kada se oslobode, drastično smanjuju gustinu vode. Brod jednostavno više ne pluta i pada u dubinu bez upozorenja. Šestougaoni oblaci mogu izazvati vazdušne udare od 270 km/h. Avion se može raspasti u sekundi bez ikakvog signala. Magnetne anomalije. U nekim delovima kompasi ne pokazuju sever. Pojedini piloti svedoče da su ušli u oblast gde ni jedna navigacija nije radila. Nekima su čak svi elektronski sistemi prestali da rade. Ipak, nauka još uvek nema odgovore. Jer da ima, zašto ni danas ne možemo objasniti sve nestanke. Postoji nešto čudno u načinu na koji ljudi opisuju svoje iskustva. Pilot Bruce Gernon tvrdi da je avion uleteo u električni tunel. Svetlost ga je obavila, kompas se vrteo, a GPS prestao da radi. Nakon nekoliko sekundi bio je stotinama kilometara dalje. Uštedeo je 30 minuta leta koje je nemoguće fizički objasniti. Neki veruju da je trougao dimenzionalna pukotina. Teoretičari kažu da se tu otvaraju prolazi, portali ka drugim svetima ili vremenskim linijama. Drugi ukazuju na podvodne strukture nalik piramidama, navodno snimljene sonarom. Mnogi kažu da su to ostaci Atlantide. Postoje čak i izveštaji američke mornarice o sfernim svetlima pod vodom, koje se kreću brže od bilo kog poznatog podvodnog objekta, ali nikada nisu zvanično potvrđena. Možda Bermudski trougao nije samo geografska lokacija, možda ideja. Granice između onoga što razumemo i onoga što nas još uvek plaši. Nauka pokušava da objasni, mornarica pokušava da ignoriše, teoretičari pokušaju da upozore, ali okean, on ne objašnjava ništa, on samo uzima. Svake godine neko nestane, ponekad se pronađu olupine, a ponekad ništa. Ali nikada nema celokupne priče. Da li biste vi preleteli Bermudski trougao? To je bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se svideo. Ostavite like, share i subscribe za još ovakvih videoklipova. Ako imate neki predlog za sledeću misteriju, napišite dole u komentarima. A mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav!